Deseto mesto i 19 bodova je učinak fudbalera Bana na kraju prvog dela sezone Srpske lige Grupa Zapad. Da bi bodovni saldo na kraju prvenstva garantovao najmanji opstanak, treba se dobro pripremiti za prolećni deo, koji je mnogo zahtevniji i teži u odnosu na jesenji. Ambiciozna uprava na čelu sa predsjednikom Simovićem već je uradila dosta toga što se tiče konsolidacije, ali za dobre rezultate potrebno je i dobro se spremiti za obaveze u narednom periodu. Uradili smo ono što se malo očekivalo, uspeli smo baš te glavne ciljeve i glavne probleme rešimo u startu. Znači, taj račun koji je stvarno smetao klubu i svima onima koji su možda želili i mogli da pomognu klubu, ali nisu mogli zbog tog računa, mi smo to sad doveli u red. Struju također smo jedan deo izmirili, pustili smo je, još nešto malo da to odradimo oko nje, da otplatimo. Tako da mislim da smo došli spremnije nego ikada što smo mogli da budemo. I u pogledu igračkog kadra i u pogledu te finansijske, da kažem, konsolidacije. Tako da, eto, očekujemo da ćemo da krenemo, ono što kažu, u startu rasterećeni, bar tih problema, i nadam se da ćemo se bar plasirati negde gore do kraja ove sezone, negde do nekog petog mesta, što nam je plan, a onda da pokušamo na jesen da idemo malo dalje, ako budemo mogli gore u veći rang. Do početka drugog dela prvenstva planuje i odlazak u toplije krajeve i odigravanje pripremnih utakmica. Pa mi smo nešto razgovarali na tu temu, imamo u planu to da uradimo i baš zbog toga smo i organizovali jedno to donatorsko veče, da pokušamo da, eto, na takav jedan način, uz pomoć mojih poslovnih saradnika, prijatelja kluba i tako dalje, da dođemo do nekih sestava. Mi trenutno tih sestava imamo, ali ih i nemamo na računu. Imaćemo ih negde tamo sredinom meseca po nekom sporazumu sa Javorom i sa Fudbalskim savezom. Tako da računam da ćemo i to odraditi sigurno. Mada vidim da se ovde sad najavljuje neki bolji dan i tako dalje, pa ako bude tih toplih dana i šta ja znam, uslovi budu zadovoljavali ovde da mi vršimo pripreme, onda možda i ne budemo išli na neke druge. Ali sve sad zavisi od vremenske situacije. Ako ona bude povoljna, kao što se najavljuje, vrlo je moguće da i ne odemo, da bi eto sačuvali malo tog novca koliko toliko da eto upotrebimo za neke pametnije svrhe, a da te pripreme izvedemo ovde, pošto smo već i sa Vojskom Srbije gore napravili neki dogovor, imali smo neki dug korišćenja njihovog terena, ja sam danas bio kod komandanta gore, tako da smo se dogovorili oko toga i to ćemo izmiriti njima, taj dug, tako da ćemo imati na raspolaganju terene i tako dalje, pa ćemo vidjeti. Samo mogu da vam kažem još da smo angažovali novog trenera, računamo i na njega, uz njegovo znanje, iskustvo i tako dalje, da ćemo možda i tu dobiti u kvalitetu, pošto prethodni trener Đoković nije mogao zbog svoje licence da nastavi rad. Mi smo sad doveli jednog novog stručnjaka, on je sada tu prisutan, tako da računamo i da ćemo tu doći do nekog kvaliteta. Prva novina u klubu je iz redova struke. Umesto doskorašnjeg trenera Vladana Đokovića, ekipu će u nastavku sezone voditi Kraljevčanin Mile Vuletić. Pa drago mi je da sam došao u ovom klubu koji ima dobru tradiciju, koji je prešao maltene sve lige, od male do najveće lige, maltene sve super lige, tako da je jedan veliki izazov za mene, što ću raditi s ovim momcima ovde, koji imaju dobru perspektivu uz par iskusnih igrača koji su bili tu, Nedeljković i Sačanac i još pojedini igrači, tako da u ovom pripremnom periodu ćemo se malo bolje upoznati i, što kaže, ono, zbližiti, tako da ćemo, ja
mislim u ovoj prolećnoj deli prvenstva igrati jedan dobar futbol za ove ljubitelje koji poznaju dobar futbol uopšte, ne samo Raščevski, nego i uopšte futbol u Srbiji, tako da kažu na meni sa igračima da se dobro pripremimo za ovaj predstojeće prvenstvo i da to prikažemo na terenu u ovom delu prvenstva.